Dobar dan, dragi prijatelji, dobrodošli u još jednu jutarnju kafu. Ne mislim da uđete direktno u jutarnju kafu, mada se Kleopatra kupala u mleku, a mi možemo u kafi, što da ne. A ne znam da li je neko izračunao, recimo, jedan dobar kafeđija, koliko popije za 50 godina? Ko? Kafa, dobar kafeđija. A onaj što pije kafu? Da. Koliko? Pa ja mislim jedan bazen, solidan. Uuu, to za mene ništa. Ja sam za ove tri godine, koliko traje emisije, sigurno jedno bazenče već stukao, prema tome. A vina? Vina slabije, to mi je greška, to mi donosi negativne poene, dragi moji. Milo je Popoviću Kavajo. Drago mi. Sad ste čuli ko nam je u gostinu. Dakle, čovjek legenda, legenda našeg novinarstva, naše diplomatije, publicistike, književnik, dakle, čovjek, svjetski čovjek, ali zaista u pravom smislu te reči. Naš, a svetski je naš, kako god to vi kažete, niste pogrešili. I ja danas svakako nisam pogrešio što smo mi ponovo zajedno, ja ne znam, treći ili četvrti put, nije ni bitno, ne brojimo to. Peti. Peti, bravo. Eto, čujete. Tema koliko hoćeš. Dakle, pre svega, ja ću samo u jednoj rečenici da kažem, a možda ću da pitam i gospodina Kavaju, jeste gledali slučajno, skoro se dogodilo 1. juna, se dogodilo otvaranje najdubljeg i najdužeg tunela u Švajcarskoj. Bio sam u Švajcarskoj, ali ne u tom tunelu. Peo sam se na neke vrhove pre nekoliko godina, ali eto, taj tunel je sada nadmašio za 3 km ovaj dosadašnji najveći tunel u Japanu. To je sve lepo. Za 17 minuta, znači, stiže se od Amsterdama do Milana. Ako vas zanima kako je otvaranje opening ceremony, već kako se to izgledalo, to vidite sami. Ja to neću da vam puštam ovde. Mogao sam, razmišljao sam, skinuo sam. Ali to je klasičan satanistički obred i tu su, nažalost, prisustovali neki vodeći ljudi koji drmaju ovom planetom, od Olanda do, ne znam, Merkelova i tako dalje. Merkelova je bila. Bili su, ali ono što smo mi gledali i što smo videli na YouTube-u i to je to samo sami, ukoliko se interesuje, ja bih voleo da vi pogledate, otvara niz tema za razgovor. Kako da? Dakle, sada potpuno ogoljeno, bez ikakvog prikrivanja, skrivanja. Ako su olimpijske igre u Londonu i bile nagoveštaj nečega takvog i nešto je mogao neko da kaže, pa nije, samo liči, ovo je bilo konkretno, direktno, jedno satanističko veselje. Da. Dobro, nećemo o tom. Ajmo mi o nekim drugim stvarima. Velika je tema. Ogromna, to je posebna priprema. Velika je tema. I to ćemo možda jednog dana time da se bavimo. Ali danas bih volio da pričamo malo o Beogradu, o Njujorku. Može. I ono što je posebno, i ono što imamo, i ono o čemu bih volio da pričamo, jeste i odlazak, da ne kažem smrt, on je legenda, takvi ljudi jednostavno ne umiru. Pričamo o Mohamedu Aliju ili o Cassiusu Clayu izvorno. Imali ste tu priliku da se sa njim poznajete, čak imamo i tu jednu fotografiju, ima više tih fotografija, ali sam jednu stavio na jedan prilog gde se vidi najvećih 10 nokauta. I samo jedan u kome je izgubio meč. To je bilo 78. Je tako? Da. Ajde, ajmo da krenemo, ako to možemo tako. Dva puta je postao prvak. Evo ovako, to je broj 2. Ako možete, ostavite nam malo mikrofon da možemo malo da komentarišemo, to je naš gost da malo priča. Pa evo, dole ćemo da gledamo. Može. E, da vidimo. Evo meč, meč je u toku duše, ne u ringu baš, nego gde? Ovo je na jednom ostru na Karibima, blizu Južne Karoline, Hilton Head. To je bilo 1994. godine, kada me je doktor Medenica zamolio, pošto sam ja boravio iz nekih razloga na tom ostru, a Mohamed Ali se kod njega leče, da mu pravim društvo. Tako smo se mi družili 3 dana i onda smo se upoznali i lepo smo tako razgovarali o raznim temama, družili se i tada sam ga dobro upoznao. Kakav je kao čovjek? Hajde tako da pitam. On faktički, on ima Parkinsonovu bolest. Imao je. On je dobio 1982. To je vrlo teška bolest koja se ni danas ne reči. Ona može da se kontroliše, ali je vrlo teška. Pazite, to je baš jedna Božja kazna, da tako kažem, da jednog takvog čovjeka, da je tu takvu snagu. I nije samo on fizička snaga. I moralna snaga. On je pesnik. Jel da? Da, on je pesnik. On ima divne stihove. Evo u ovom članku juče baš što se pojavio, ja sam citirao neke njegove
aforizme, recimo. Možemo da čujemo, evo da gledamo kako je to radio u ringu, da čujemo šta je radio van ringa. Jeste, jeste, pa da, jeste, recimo, evo, ja sam citirao, recimo, neke njegove, onako misli, znate. Znači, on je vrlo plemenita ličnost i ne znam zbog čega je on kažnjen od tog gore nekoga. Kaže, ja letim oko protivnika kao leptir, a bodem kao osa. Star si onoliko koliko misliš da si star. Kod kuće sam fini momak, ali ne želim da to ceo sve zna. Mirni ljudi, otkrio sam, ne dospeju daleko. Služiti drugima je kirija koju plaćaš za prostor koji dobijaš na zemlji. Čovjek bez mašte nema krila. Čutanje je zlato kada ne možeš naći neki dobar odgovor. Boks je kada puno belaca gleda dva crnca kako prebijaju jedan drugog. To kaže. Da. Kaže, ako mogu napraviti penicilin od ubuđalog hleba, sigurno se može napraviti nešto i od tebe. Eto, to su ovako. I onda je on imao jednu knjižicu i mi idemo na raj svi. Pasite, on je tamo pojao. On je otvorio olimpijske igre, 96. Mm-hmm. 96. godine. Znači, on je vrh američkog, što bi rekli, elitnog društva i publiciteta. Takozvani celebrity. U Americi postoje ti celebrity. Ja? Naravno, popularni. I onda je on svuda gde smo mi dolazili, tamo na tom ostru, šetali se, ljudi se okupljali, onda on čitao. Inače se lekari mu preporučili da se nekim izuči nekoliko mađioničarskih veština. On. Da, i onda je on to radio neke, jer za Parkinsonovu bolest ima raznih načina da se malo to kontroliše, da se čovjek drži u nekoj formi. Tako da je on i mali mađioničar bio, istovremeno i pesnik. I onda kad se umori, on kaže, slušaj Milo, zvao me Milo. Kaže, ajde sad ti čitaj to malo. I onda ja pročitam neke iz njegove neke svesčice, te pričice i tako. Baš ste imali to lepo druženje, znači? Jesu, tri dana smo se družili. Evo, baš sam donao i tih puno slika, ja uvijek nosim fotoaparat. I rekao, ajde, to jednog jer dana kad još bude... Neki. Pa ja nisam stigao, evo gledamo još malo, ću da vidim da. Samo do koje nukauta smo praktično stigli. Jer ovo što gledate, da se, to služi da se malo podsjetimo, oni stariji gledalci se sećaju. Koliko, kao sad što čekamo borbe Novaka da. Đokovića u jednom drugom ringu, tako smo tada čekali svaki taj njegov meč. Svaki taj njegov meč je bio praktično spektakl za sebe. Jeste. I onda je on tu, što on je bio brbljivac iz, kako beše, iz Luisa. To je glumak. Tako kao je. Trump. Kao Trump. On, sad ćemo malo i o njemu. Da, da, i malo ćemo i to da pretresemo. Dakle, pričat ćemo sve što se događa u ovom trenutku na relaciji Beograd. New York i spremio sam je nešto što do sada vi koji niste išli u New York niste vidjeli, nisam ni ja, išao sam tamo, bio sam pre mnogo godina, pre više decenija u stvari. I... Dam ja kad ste išli. Pa odavno. Kao član hora Branko Kesmanović. Kačno, tako. A kako drugačije, gospodine Miloje Popović u Kavaju? I vi ste gostovali dosta puta, uspješno. I gostovali smo mi i na različitim koliđima i najeminentnijim tim halama, salama, jeste. Pa i u Carnegie Hallu. I tu se zaista ponosim. Ste bili veliki hor. Bili smo i sad smo. I s jednom Kesmanac za ovaj Kesmanac. No dobro, gledamo kako je on to. On nije ovdje mrzeo, ovo je sve deo tog njegovog show programa. To je njegovo slavlje, to je njegov trijumf, jednostavno je pokazivao na sebi svojstven način. Sad ćemo vidjeti da li smo pri kraju. Ovo je sada, evo gledate, mislim svaki meč za sebe, a spremio sam posebno jednu pokrivalicu, kako mi to zovemo, gdje se vidi kako je on igrao, plesao, čuveni njegov ples. I ono što kažu za Mohameda Alija ili Cassiusa Clay, kako još više volim da ga zovem, to mu je bilo ime. To mu je u stvari pravo ime, on se posle pokrstio. Ne, 64. godine, on je 42. godište. On je uveo u boks nešto što se zove eskivaža. Tako je. Dokazuje i pokazuje da nije samo taj udarac, ko on je imao razorne udarce, evo vidimo, upravo sad gledamo. Ali to je balet. Ali on uspeo da izbjegne te njihove udarce na majstran način. To je toliko lagano izgledalo da ljudi nisu mogli da veruju kako je jedna gramada grdosija od čovjeka, znamo dole što leži. Ne možeš da ga pogodi. Jednostavno, ne možeš da ga pogodiš. Vrlo je malo udaraca primio u životu i otud mi pogotovo nije. Evo sa George'u Formanom da vidimo kako je to izgledalo. Ovo je veliki trijumf njegov. Dakle, tu su mnogi prognozirali da nema šanse protiv Formana koji je zaista slovio za najjačeg čovjeka na planeti. Ali vidite. To je tako bilo. I evo sad svi uživamo malo u tim kadrovima. Ali vidite u njegovu kompleksnost ličnosti.
On nije samo sportista, on je pesnik i umetnik. Pazite, znači on je i pesnik, ali on je i baletan na ringu. Je li tako? Tačno tako, pa igrao je, ima tu koreografiju. Evo, ja sam donao nekoliko slika i vaša tehnika koju sam ja napravio. Evo, to je doktor Medenica, ovo je žena njegova, Vinija. Da se jeste da ga poseti, on je bio kod Medenice. Jer Medenica je njega pokušao da izleči, do duše uspeo je dosta da mu produže život i on je bio vrlo zadovoljan sa doktorom Medenicom. Međutim, američki lekari, mnogi koji su konstatovali taj Parkinsonovu bolest, bili su ljuti na Medenicu, nezadovoljni, što Medenica tvrdio da to nije samo Parkinsonova bolest, nego da to još ima nekih mogućnosti pre interferonom da se leči. Tako da je bilo tu malo... Dobro, ali 31 godinu je odolevao, evo sada kada smo čuli da je... Pa ne znam zašto takve ljude Bog kažnjava... Takve, baš izuzetne. To je interesantno pitanje. To je interesantno pitanje, filozofsko. Ne, evo ti Đorđa Marjanovića. To je veliki moj prijatelj bio. Mi smo se družili svakodnevno. Sećaš te se kakav je to pevač bio i omiljen u narodu. Pa kako njega da Bog... Kako njega da Bog kazni... Baš da mu oduzme ono... Pa baš ne znam. Glas. Da mu oduzme glas. Ne znam. A evo ga živ. 83 godine. Živ bio. No dobro, ja mislim da bi sad bilo lepo da krenemo malo sad i malo u jednu drugačiju priču. Mada, ajde još malo da pogledamo, da, nije loše da pogledamo još malo taj samo Mohamedov ples na to o čemu smo pričali. To ćete pod brojem 3 naći da ga režio i onda možemo još malo da prozbogimo koju. Javite se i vi ako imate što da kažete, da učestvujete malo u ovoj priči. Oni stariji se sigurno sećaju, ovi mladi neka vide kako je gledala legenda. Pa eto, to je jedna varijanta Đoković, Novak. Na svoj način, naravno. Mislim, on je bio sam protiv svih. Da kažemo da se usprotivio tadašnjem establishmentu, da je demonstrirao svoju... Evo, to je ta igra. Vi pogledajte ljudi, ovo je boks. On igra, balet. Mačke i miše. Da, balet. Da kažem da je odlučio da ne ode na ratište u Vijetnam, tako je, i da je zbog toga dobio 3 godine kaznu, uslovnu, zatvora, tako je, ali to je samo po sebi bilo veliki šamar tadašnjem američkom establishmentu. I pokazalo se da je bio u pravu, jer... Pa naravno se pokazalo je... Istorijski gledano taj rat Amerikanci da osuđuju najveće... Da, ali imaju tu petlju koju imaju u ringu, da se suprotstavi, da kaže ne, on se nije plašao. Kaže, zašto ja da idem tamo da ubijam neke ljude bez ikakvih ideje, šta su oni to meni nešto zgrešili? Gospodine uredniče, sve ovo što ste rekli, što sam ja rekao, govori da se ne radi samo o jednom sportisti. Radi se o jednom velikom čoveku savremene zemlje. Civilizacije 20. veka, znači koji je i oplemenio jedan sport, pokazao se da može do vrha da dođe, ali koji je u sebi imao veliku kulturu ponašanja, odnosa prema ljudima i bio je kulturan u širokoj dimenziji. Mislim da ova veličina sportska zaslužuje ovako jednu priču. I verujem da je ostalo mnogo slika, evo ovakvi poput ovih koji sada mi emitujemo, da vide ovi mlađi, pre svega oni koji se, evo gledajte, druga runda, nije bitno, oni čak umeju i da prognoziraju u kojoj rundi će da završi borbu. I to je na neki način ispunjavao. Ali je tragično bilo videti ga sa tim Parkinsonom prokletim, to je jedna bolest koju je tamo negde... Video sam na internetu još 1800 i ne znam, 13. jedan lekar otkrio. I od tada se lekari, medicina, bore da je pronađu uzrok, ali ne mogu da je nađu. E pa pitanje je. I onda čoveku opadaju nervi, opada mu motorna sposobnost. Zašto to njemu da se desi? Pa vidite za... A inače u Srbiji ima 25.000, pročitao sam. 25.000, u svetu 2 miliona. Ja sam sklon da počnem da verujem u neke teorije zavere, da jednostavno neke stvari ne žele da budu obnarodovane, da je prosto neverovatno da lek protiv raka, kancera generalno toliko teško. Sada to izlaze, internet kogoda je loš za neke stvari, za neke jeste dobar i neke stvari nisu više tabu tema. Konačno, evo to gledali smo i to otvaranje. Tog najdužeg tunela možete pogledati opet, kažem, na YouTube-u ako vas to zanima. Piše opening ceremony, longest tunnel in the world, već kako naćete tamo, najduži tunel na svetu.
pogledajte kako ta ceremonija otvaranja izgleda, pa ćemo da pričamo, ali ja kažem, nisam želeo da i mi budemo deo te propagande mašinerije koja će to da pusti u svet. Oni to verovatno i žele. Ima to svoje zašto. Naravno. A to zašto je, zašto su sudbine ljudske takve kakve jesu? E pa o tome ćemo možda da pričamo s jednim mladim momkom, Nikola Gačić se zove, teolog koji ima... Pričao sam s njim, da. E, bravo. E, oni možda imaju neku viziju, neki... Treba pustiti... Neko razmišljanje u tom smislu. Široku lepezu razmišljanja o tome. Pa neka ljudi razmišljaju, to je krupna tema. Ajte vi sad, dobar dan, odakle zovete? Dan Angelina, ovde nešto iz Novog Sada. Kako je u Novom Sadu? Pa teo sam da vas pozdravim i pa ništa, prvo da vas pitam, gospodin koji mi je običao da će poslati poklon, za Novi Sad nije poslao, a drugo, da kažem, vezano za bolest. Ja mislim da su i raki i sve te bolesti veštačke, da je to ubačeno da bi nas bilo što manje, a drugo, naša farmaceutska mafija pušta lekove koje jednostavno, da vam iskreno kažem, kad uđu naši, kad pošali iz Amerike, svoj rodbini lik za kandidu ili ne znam za ovo, kandida nestane za mesec, dva dana, a kod nas se leči 3-4 godine. Lekove, na primer, pošto puno naroda sad zbog ove situacije u depresiji, to su stvarno lekovi, mislim, to nije lek za depresiju, nije lek da čovjek malo dođe k sebi, nego to je jedna navika, to je u stvari jedna vrsta droge. I žalosno je, ali nisu to naši lekari krivi. Naši lekari su izuzetno dobri i pošteni ljudi. Ali njima se to servira. Čak sam čula da lekarima je zabranjeno i da im se skida sa plate ako daju jedan pravi lek nekome kome će da se izleči pre nego sa nekim glupostima, aj tako da nazovem. I ja sam to čuo. Hvala vam puno i doviđenja. Čekajte. Ko je obećao poklon i ko nije postao poklon? Se sećate kad sam pogađala vezano za znak, za uključenje... Damir Okanović, niste dobili još taj znak? Ne, nisam. Jovi, molim vas, ostavite... Ne, sigurno će da stigne veoma ozbiljan mlad čovjek. Nikakvih problema nema oko toga. Molim vas, ostavite još jedan broj telefona našoj Ivani u našoj režiji i to ćete dobiti vrlo brzo. Vjerojatno nisu bili u mogućnosti da vam to do sada pošalju. Verujte mi, evo, očekujem sljedeći vaš poziv sa takvom jednom informacijom. Hvala vama, draga gospođo. Novi Sad javlja se, evo, sada smo malo pričali. O toj farmaceutskoj mafiji, evo, pričaju se različite priče. To je na neki način, rekao, prosto mi ne ide u glavu. To je stalna tema, ješ. Jeste tema koja se stalno okreće. A šta, ajmo mi ovo, ajmo to, pustit ćemo to za neko, kad dođe neki farmaceut. Novi ministar zdravlja. Ko će da bude novi? Ne znaš. Ne znaš. Čim je ovaj gospodin rekao, ne zna se ovako, to znači... To znači to što znači. Ima više, ja mislim da ima više varijanta. Neću nikom da kaže. Stvarno ne znam, evo recimo za ministra kulture isto ne znam ko će biti. Isto tu drži premijer, je vešt čovek i on to drži. Ministar zdravlja, ministra kulture, ministra prosvete, pa čak i odbrane. Ali, eto, za par dana znači. Ali niste veoma vrstan diplomata i znate da ništa ne kažete. A u stvari sve da nam kažete. Ali dobro vidjet ću. Znači sve će to biti novi ljudi, drugi reči. Pa za nedelju dana. Neki odgovor su dobili. I to je nešto. Znači ko neće da bude više isti? Pa neće biti isti oni koji neće biti ponovo izabrani. A to kažem. A to je pleonazam. Pa na neki način, ali ja sad moram da budem vešti da čitam između redova, što jeste neka vrsta veštine. Ko ne ume da čita između redova, taj ne zna ništa. Samo što vam pišu ovako, tu, ovako, žuto, crno, belo, kako god. Tu se pominje, recimo, za ministar kulture, jedan glumac. Koji? Miki Manojlović. To znači sigurno neće ako se pominje. I tako dalje. Joj, znam...
uf, vidite kurje što piše Marš Napoli. E, nećemo to sad, ajmo ovako. Teške se to. Vi ste meni inicirali neke priču, naravno, pre svega smo pričali o Mohamedu Aliju, iliti o Kasiju Supleju. Jedna zanimljiva tema, jeste. Jeste, i mislim da je zaslužio bar ovako da se osvrnemo. I to nije čak ni sportska samo tema. Ne, ne, daleko. To je humanistička. Nadmašuje daleko samo sportska. I kulturološka, jel? Dobro, ali sad da pričamo nešto, šta je sa našim informativnim centrima i kakva je tu situacija? Znam da ste na neki način, ne mogu da kažem za vas kivni, ali da... Nisam, ne. Ali da ne, niste s simpatijom dočekali neke takve vesti o zatvaranju. Šta, o čemu se zapravo radi? Pa vidite o čemu se radi. Mi smo mala zemlja koja ima bogatu istoriju, a ima i kulturne vrednosti. Mi moramo naš identitet Srbije, koja je to mi je, Srbija koliko godina, nemao mnogo ova nova, sadašnja je Srbija. Mlada Srbija. Ona mora biti predstavljana u svetu. Znači, nije dovoljno samo da ministar inostranih poslova ode pa da drži govor u Ujedinjenim nacijama na nekim konferencijama. Postojali su, dok je postojala Jugoslavija, imali smo kulturne centre u Parizu, Njujorku, malo u Londonu. Samo u Parizu. U Njujorku sam ja bio direktor kulturno-informativnog centra. I sad, šta je poenta? Ja sam u politici pre 10 dana objavio jedan članak. Evo, mi govorimo sada, otvaramo liniju za Njujork, jer tako je Air Srbija, i to će 5 dana svakodnevno ići. Ali, izgorela nam je crkva, onda imamo tamo misiju Ujedinjenih nacija, to je divna zgrada na 5. aveniji Vanderbilta koja je pod zaštitom države, a mi hoćemo da je prodamo u okviru onog prodaje tih ambasada, a jadan Tesla je u hotelu New Yorker i njegova soba se izdaje. Imamo konzulat od 2-3 kancelarije, to znači, ja sam napisao u tom članku, znači mi dolazimo iz Beograda, i ovako, sa raspoloženjem, jedim jer tamo ima dosta naših ljudi u Americi. Ali ti nemaš sada, recimo, mjesto u najvećem gradu na svetu, gdje ćeš na našem srpskom jeziku da dođeš, kaš dobar dan, kako ste. Znači, mi bi trebali da imamo u nekoliko zemalja koje su značajne, da imamo neke male kulturne centre koji bi promovisali našu kulturu, naš film, privredu, televiziju, turizam. To je recimo Moskva, London, Berlin, imamo u Parizu kulturni centar New York i možda još eventualno u Peking. Tako je, bravo. Peking. U istom trenutku. Evo kakvi su to kulturni centri. Ne moraju oni da budu samo državna institucija da ih država osnuje. Niti da se zovu tako. Recimo, šta je Goethe centar? To je u stvari nemački kulturni centar. Trebali bi u Beču, zaboravili smo u Beču. Beč je jako pitan, tako je, to je kolekta pismenosti. Recimo, Konfučije centar, to je kulturni centar Kine u Beogradu. Znači, mi bi trebali da u saradnji i sa dijasporom i sa zemljama koje su zainteresovane za saradnju sa Srbijom, da napravimo te male punktove. Pazite, tu ne treba prostor neki, ne znam koliki, dvoje, troje ljudi. Pa od tih 500.000 činovnika koje imamo, pa ajmo da 20 ljudi... Na ključna mesta, ključne gradove. Na nekoliko mesta da mogu da kažu ja sam Srbin ili ovo je Srbija. Evo, Srbija napravila novi film. Evo da pokažemo vam ovu izložbu i tako dalje. Znači, nije to veliki posao. Mnogo mi je da ste tu. Samo da vidimo sada ko se sada javlja. Može? Može. Izvolite. Izvolite. Halo. Ali sveti ova lampa... Ali vi se ne javljate, znači da ste na neki način odustali, ali nismo odustali mi. Molim režiju sada, dok pričamo o Njujorku, da pogledamo izvanredno dobre kadrove, najnovije kadrove, snimljene iz vazduha. Dakle, to je jedna ovako lepa pokrivalica, ali ćemo nam poslužiti da se malo upoznamo sa tim gradom. Kako da ne? I da vidimo... Ja sam živio 10 godina sa prekidima. Ja sam imao prilike da kažem sa tim pomenutim krsmancem da tu budem nekih 10-15 dana. Neki detalji, sad će neko da mi se smeje, podsjećaju na ono što jeste vizija Beograda. Kad kažem Beograd, mislim i na ovo priobalje, Beograd Waterfront, ili kako mi u to znamo. Dve reke.
Tako je, bravo. Vidite, meni to zaista na neki način asocira i stremimo ka tome i onda kad mi neko kaže, ma daj, skeptično, onako, pa pustite ljude koji hoće da rade, neka rade, pa neka naprave tu neku viziju za našu decu. Za 10, 20, 30 godina i ovaj New York nije od uvek ovako izgledao, zar nije tako? Tako. Evo, gledamo ove slike. Sada, kako vi evocirate uspomene, šta je sve taj New York, koliko je važan u svakom smislu, kao kulturološki, kao... Politički možda centar u ovom trenutku, ekonomski svakako. Pa on se namestio tako da bude najveći grad, znači on nije glavni grad Amerike. Ne. Washington je prestonica. Učit ćemo da je Washington glavni grad, tako je. Međutim, on se namestio svojom geografskom pozicijom i istorijskim okolnostima da bude u stvari centar sveta i to. Ujedinjene nacije su tu. Svetu. Bankarski. Tako je. Ogromne banke. Chase Manhattan, ne znam, City Bank, Chemical Bank i tako da. Onda drugo, tu su velike institucije, Metropolitan, to su Guggenheim, muzeji, pazite, pozorišta. To su pozorišta, to su Broadwayski, Off-Broadway, odnosno musicali razni. Tu su aerodromi, ima tri aerodroma, New York, Kennedy, Newark i još jedan. I to je posebna priča, ali doćemo i dotle. Znači, to je veliki jedan grad u kome se stiču neke paralele, neke linije iz svih krajeva sveta i što je najvažnije, on jeste američki grad i na američkoj teritoriji, ali on je ipak multinacionalni i svetski grad. Recimo, kad sam ja došao prvi put u New York, 1973. To je drugi grad bio nego što je sada 2016. Recimo, vi možete sada recimo u vagonu podzemne železnice, kad idete Subwayom, tako se zove, ja, vi vidite od 100 ljudi, tri Amerikanca belca. A ostalo? A ostalo su drugi, a crnci, Azijati naročito, Latinoamerikanci, Šumadinci razni, i tako dalje. Međutim, čak i ono vreme, pre 40 godina, bilo dosta naših ljudi. Mada se gubi naša dijaspora. Evo, gubi se i zbog ovog razloga o kome smo razgovarali. Mi teško čak možemo da evidentiramo koliko Srba ima i koji su to Srbi. A druge zemlje, moram reći, gospodine uredniče, da mnogo više pažnje posvećuju negovanju kontakata sa svojim iseljenicima, pa čak, recimo Izrael. Izraelci pozivaju mlade Izraelce u Izrael da borave, da bi se oženili tamo, da ih upoznaju sa Izraelkom, sa Jevrejkom. Onda isto radi, pazite, velike pare. Poljska ima, recimo, samo u Čikagu milion ljudi, ali oni daju ogromne pare za tu dijasporu. Ta dijaspora ima veliku ulogu i sa Grci, ali tako? Dobro, ja se izvinjam, da li to znači da treba uvesti ministarstvo, da vratiti ministarstvo dijasporu? Ja lično mislim da. I mislim da je to greška naše vlade, da stalno pravimo i ukidamo ministarstvo za dijasporu i ministarstvo za turizam. Ministarstvo za turizam smo 5 puta osnivali. A tu ste u jednoj i drugoj priči. Ja sam bio u jednoj i drugoj priči, pa sam ukidan, ali ja se nisam dao. Ja sam onda nastavljao svoju priču, eto, bio uporan, pisao, borio se. Eto, i sad posjeta Matice iseljenika u Nušićevoj ulici. Znači, samo je trebao živjeti. I pazite, tu se kriju zaista fini ljudi, koji kad vreme odmakne, oni postaju veliki patrioti za svoju bivšu domovu. Čujte, što su fini... Koliko dobijamo? 5 milijardi, 4 do 5 milijardi doznaka dolara godišnje od naših iseljenika. Upravo se to treba da kažem. To što su oni lepi, fini, zgodni i dobri ljudi, to manje, ali što su ekonomski moćni, što tu se krije jedan ogroman potencijal upravo takvih investitora koji su naši i koji u stvari imaju taj ogroman patriotizam i lakše se, jel da, odlučuju da investiraju kod nas samo ukoliko zakon daje neku podlogu dobru za tako nešto, jel da, neku sigurnost. Grešimo. E tu je potrebno, zbog toga je potrebno da ta veza bude jača. Upućujem apel premijeru. Ajde sad javno. Upućujem apel premijeru, ima još vremena, da se zaista nađe odgovarajuće mesto dijaspori,
Da li kao posebno ministarstvo ili agencija, može i agencija, ne mora da bude... Pa nije baš popularno to agencija, ali dobro. Ali mislim, da ne bude ministarstvo, jel? I za turizam. Pazite, mi... Pazite, turizam i saobraćaj i tako dalje su vrlo bliski. Oni se tu mešaju, zavisni koja je država. Znači, mi poklanjamo veliku pažnju tome, a zaboravimo da napravimo par ljudi koji bi bili tu neki koordinatori, menadžeri tih ministarstva. Ili savjetnici, što ne? Savjetnici, jesu. Pazite, vi sa vašim ogromnim iskustvom i pameću, vi ste priznati u celom svetu i poznati ste u celom svetu kao baš pravi pravcati ambasador dobre volje. Nadilazi to i samo našu priču kad je Srbija u pitanju, u svoje vreme Jugoslavija. Ali su vas prepoznani zaista kao čovjeka, ovako svetskog čovjeka u tom smislu, i dobrog čovjeka u tom smislu, mada ja kažem kad je neko dobar čovjek u svjetskom smislu, ne znam koliko je dovalja kao... Ali svejedno, znači čovjek od iskustva... Nije stvar u tome da ja samo poznajem jednog, recimo, Cartera, predsjednika SAD. Ali Carter kao takav, on ima lepezu od 1000 ljudi. To se zove lobiranje i zna se čemu se služi. Tako je, bravo. E sada vi, ako ste tu, ako niste, šta da radim? Izvolite. Pa jesmo, gospodine Nešo, jesmo, tu smo, samo jako puno čekamo. Pa šta da radim, draga gospođa, iz Nemačke gospođa? Evo, ajde, izvolite da čujem. Najavila sam se. Pozdravljam gosta od kojega se uvijek može nešto fino da nauči, ali vam savjetujem nešto da uvedete neke nove ljude koji su jako interesantni. Pogledajte na YouTube-u Svetozar Radišić, molim vas zapišite, to je jedan stručnjak. Pozovite ga, o svemu taj čovjek isto jako, o ratovima raznim, o vidite satanističkom tunelskom obredu tom. E, ajde o tome, ajde o tome. Pazite, molim vas, ostavite me da popričam jer dobijem šansu. Dejana Lučića dugo niste zvali, ako želite o terorizmu nešto, Dževad Galijašević je jedan pošteni musliman koji je fantastičan. Ajde, molim vas, neke par ovi novi ljudi i premda i ove stare poštujemo, evo... Toliko prijatno, čekajte. Ovdje kiša pada, satana je svugdje oko nas, prijatno, doviđenja. Čekajte da vas pitam, malo, čekajte. Može, evo tu sam. Pa kad ste dobili jednu vezu, onda da pričamo malo. Ja sam vidio to otvaranje u tom tunelu. Izgrozio sam se. I nisam hteo da pustim slike upravo da ne bih služio toj takvoj propagandi. To što sam video, to mogu svi da pogledaju ukoliko ukucaju tamo opening ceremony. Pa čujte nešto. Nešo, molim vas, slušajte, ja se nisam zgrozila zato što poznajem Sveto pismo. U Svetom pismu vam sve piše i kad će napasti i koga će napasti, samo Sveto pismo treba znati. On je u znakovima koje kakvim, on je pod ključem, to treba otključati. Ja sam našla čovjeka koji me naučio, u Svetom pismu vam sve stoji. Neka niko ne govori, nemojte Sveto pismo, itekako čitajte, itekako. Tamo sve piše da Satana postoji od Babilonskog carstva do dana današnjeg. Na kraju će nas napasti sve, porobit sve, vidit ćemo. Evo, imam puno toga, ali kažem vam, Svetozar Radišića, zovnite ga. Evo, zapisao sam Svetozar Radišića, znate koji. Dejana Lučića niste dugo. Jesam. Evo, kako nisam, Dejan Lučić ovdje najčešće. Ljudi, prijatno, doviđenja. Hvala vama na javljanju, malo ste sačekali, hvala vam na tome. Kad budete došli ovdje, popit ćemo kafu u mom trošku da nadoknadim na neki način ovaj izdatak za telefon. Ali u svakom slučaju, hvala što ste zvali. Gospodin je ovako malo oštro na jeziku. Ali ona tamo živi u Nemačkoj i ona često ima tu konsekventne neke analize. Ljudi razmišljaju. Ajmo se vratiti ovim tim našim centrima i tom značaju. Ali vidjeli smo ove kadrove New York. Ali sada bih volio da pogledamo nešto što se dogodilo, ali se događa i da neko želi da se uključi. Pa ćemo poštovati naše gledalce. Izvolite. Narod. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljam vašeg gosta i gospodina urednika Nešu. A sve lepo što je čovjek rekao o kulturnim centrima, potpuno se slažem. Ti kulturni centri su veći centri širenja naše svesti o Srbiji nego ambasade. Mi imamo ambasade negde, možda bi trebalo, ima ambasada negde koje nemaju ni posla. Ti ambasador, ja znam jednu zemlju gde sedi ambasador naš, nema posla uopšte. Koja?
tako da ne mogu da, ne mogu da se, ne mogu da se načudim da se toliki troškovi daju na neke druge stvari, a ne otvaraju se kulturni centri kao što je u Parizu, kao što je u Londonu, Pekingu, Moskvi, Rimu i tako dalje. To su moćni centri. Nema, ima samo u Parizu. Samo u Parizu. To treba tek da otvorimo u Londonu, u Pekingu. Mi pričam da treba. I znate šta još? Šta? Predlažem. Da se prvo napravi Beograd na čistoj vodi, jer nema ni jednog grada u svetu koji je na tako prljavoj, neprečišćenoj vodi kao što je Sava i Dunav. Nek se te vode prvo prečiste, pa onda Beograd na vodi. A nemojte na prljavoj vodi koju mi pijemo da podižemo neke oblakodere i kule. Eto toliko. Rekli ste vaše mišljenje, sobstveno mišljenje o svemu tome. Znači, prvo da ta voda u Savi i Dunavu bude bistra kao jezerce, kao Temza. Potočić. Kao Temza. Pa onda, joj, tako, gospodine, pa sve nam... Temza je bila kad je Sava u pitanju, pa jeste. A sada možeš... Jeste, a Temza je samo njihova. Je tačno. Temza ne teče kroz Austriju, Nemačku, Mađarsku, pa dođe u London. Nego Temza teče kroz njihovu tu zemlju i onda oni znaju i dokle izvire da se uliva i sve mogu da čiste sami. A nama stiže sve odakle, pa prvo iz Slovenije, pa iz Hrvatske, pa to malo iz Nemačke, recimo. Pa Dunav, da. Dunav je, ali sve stiže ovde. 540 km je Dunav kroz Srbiju. Čujte, toliko puta su nam postavili tom rekom sve i svašta, ne želim da... Ma pričamo o Dunavu godinama, decenijama. To što vi kažete, to je sve možda u redu, ali to nije baš tako jednostavno. Da imamo čistu dušu, bit će čista voda. Krenulo je to šetalište, napravljena ta promenada, svaka čast graditeljima, svaka čast onima koji imaju viziju. I hvala vam u ime svih nas i svih onih koji će tek doći. Deca koja je sada rođena, kada za 20 godina budu imali 20 godina, to će biti ta mladost. Pa moće se podići ovako nekim kadrovima kao što smo sad gledali ove kadrove New Yorka. Ali će reći, ovo je Beograd, ovo je grad u kome ja živim, ovo je svetska metropola. Pa tako je Novi Beograd kako izgledao pre 50-60 godina. Kao ledina, jedna pustara, pustinja. To je pustinja bila. Sada ćemo da pogledamo izvještaj o vremenu, da bismo, naravno, ispoštovali naše prijateljstvo sa Lastom. Ovim posle toga očekujemo uključenje Laste i sve tako ide. A sa nama danas ovog prepodneva u ovom prvom satu, ovo je takozvano prvo poluvreme. Prvo poluvreme, to je dobro. Tako i treba zvati. Miloje Popović-Kavaja, dakle, legenda naša, on kaže ja sam mlad, tek imao 80-ta godine, tako ste rekli? Da, ove godine. Tek smo počeli. Mlad čovjek. Genetika plus savremena medicina. Nema problema. Zdrav život. Star si. Zdravi pogledi na život. Koliko si zdrav, toliko si star. Vi ste od uvijek volili lepe žene, tako? Jeste. I to je formula na neki način. Ne samo lepe žene, nego uopšte voleo sam umetnost, lepu umetnost i... Čuti, sve što je lepo, Kalemegdan, lepu reku. Čuti, tu smo u istom klubu, nemojte, molim se. I dan danas je to tako. Mi ćemo malo o ovome, a vi ćete malo da gledate vreme. Sponzor vremenske prognoze, saobraćeno preduzeće Lasta. U našoj zemlji tokom dana pretežno sunčano i umereno toplo, samo se posle podne u brdsko-planinskim predelima na jugoistoku očekuje lokalni razvoj oblačnosti i kratkotrajna pojava pljuskova sa grmljevinom. Duvaće slab do umeren severoistočni vetar uveče u skretanju na jugoistočni. Najviša temperatura od 22 do 26 stepeni. U četvrtak pretežno sunčano i toplo, sredinom dana i posle podne južnim, jugozapadnim i zapadnim predelima bit će promenljivo oblačno i nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. U petak u svim predelima prolazno na oblačenju i osveženje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Krajem dana razvedravanje, prvo u severnim i zapadnim predelima. U subotu pretežno sunčano i toplo uz postepeno povećanje oblačnosti, a samo ponegde se očekuje i ređa pojava pljuskova sa grmljavinom. U nedelju promenljivo oblačno, sparno i nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Biće uslova i za grmljavinske nepogode sa gradom, olujnim vetrom i obilnim pljuskovima. U Beogradu danas pretežno sunčano i umereno toplo, vetar slab severoistočni, uveče u skretanju na jugoistočni. Najviša temperatura 26 stepeni. Očekuje se relativno povoljan uticaj biometeorološke situacije na hronične bolesnike. Izraženije tegobe moguće su kod osoba sa varirajućim krvnim pritiskom. Problemi sa snom i glavobolja se mogu javiti kao meteoropatske reakcije. Dobro, Lasta, dobar dan. Halo. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Lasta danas vozi po redu vožnje koji važi za radni dan, što znači da u linijskom saobraćaju
biće uključeno 541 vozilo, planirano 5118 vozila, polazaka. Do ovog uključenja, prema pristiglim informacijama, svi naši dispečerski centara saobraćaj se odvija bez zastoja i kašnja. Danas nisu predviđeni bis polasti. Što se međunarodnog saobraćaja, danas smo ispratili Amsterdam, Pariz, Prag, Bratislava, Lion, Milano i Beč. Dolasci su iz Linca, Ljubljane, Splita, Ciriha, Rijeke. Dodatne informacije o polasima, dolasima autobusa koji će nama karata, naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 334-8555. Dežurna ekipa Info centra svim vašim gledalcima želi prijatan dan, putnicima i voznom osoblju sretan put. Toliko za ovo uključenje, srdačan pozdrav iz Info centra Laste. Hvala vama zaista na ovom kratkom ali konciznom izveštaju i sada ide ona moja mantla svakodnevna, tiče se saobraćaja i nečega što se zove ozbiljnost u tom pogledu. Dakle, molim vas, ovako vas molim, vežite se kad uđete u taj automobil. Palite se, ja ću ovo da ponavljam, meni nije teško. Pa makar jedan da se prelomi pa da spasi sebi život ili možda nekom drugom, pa smo uradili puno. Dakle, vežite pojaseve. Pojasevi su važni zbog toga što imate svi manje više od airbagove. Ako niste vezani u udaru sa airbagom, također sledi nešto što ne biste volili da znate. To je sve, znači, radi sinhrono i u istom je sistemu. Dalje, palite svetla, ne da biste vi videli po sunčanom danu bolje, naprotiv, nego da bi vas neko bolje video, pogotovo deca koja upaljena svetla bolje registruju nego neki tamni sivi auto koji ne vide i koji samo izleti iza ćoška i tako dalje, tako dalje. Dakle, deca su posebna priča. I ono što jako volim da kažem i što se sve češće srećem sa tim, ljudi pale migavce tek posle krivine ili i uopšte ne pale. Mi jedno samo skrenem i to po levo ali čovjek, ako baš ga prika. Sve to baš me briga, nije sistem kada se vozi, nije sistem nikada baš me briga, ni neće valjda. Tu postoji jedna kontroverza, jer kompanije velike, te automobilske, one stalno lansiraju što brže automobile. Tako je. A istovremeno, pazite, svaka država nas vidi da zaštiti saobraćaj, ljude, svoje građane od smrti. Mnogo njih gine, pazite. Recimo, 1000 ljudi u Srbiji godišnje izgubi život u saobraćajnim nesrećama, što je za naš broj velika cifra. Ja se sjećam, pre 40 godina u Americi je ginulo 56.000. Tačno pre 40 godina. 56.000, pazite. Amerika, iako nije bila ona velika tada, ona sada ima 320 miliona stanovnika. Međutim, oni su smanjili to na 30. Duplo. Merama. Merama. Znači, sve se... To je isto kao... Kaznenim merama koje... Ma to je isto kao ovo što mi... Predlažemo da ljudi žive što duže, dajemo im, ajde živite do 100. godine. Znate što kaže ovi stručnici saobraćaja? Kaže, pa imamo i dobre zakone. Pa jeste, prijatelji, imamo, što ih ne primenjujemo? Pa mi ne primenjujemo te ošte zakone. Dobro, to je poznata sindrom. Ne možeš tako nekom šuške. To je balkanski sindrom. Dve, tri šuške ovde i on kao, ajde, ureduje. Pa ne može tako. Balkanski sindrom. Dobro, ajmo da vidimo sada kako je gorela ta naša crkva za Uskrs, ne samo naša u Njujorku, nego, boga mi, u istom trenutku četiri pravoslavne relikvije, kako god hoćete. Gledamo te, evo vidite taj užasni požar. To je divna crkva. To je bila divna crkva, biće ponovo, kažu. Biće, biće. To je taj Đokan, on je... Dakle, kako gledate... Dobro, ali u tom istom trenutku praktično gori dve crkve u Australiji i jedna u Rusiji, sve pravoslavna znamenja i recite mi, da li tu verujete u neku teoriju? Kako je moguće da se... Treba razmišljati o tome, pazite što kažu ovi naši kruti pravnici i istražitelji, kaže, nema dokaza. Međutim, evo, jutros, ako ste čitali izjavu Putina, pa on je rekao, kaže, poslaću ponovo u Siriju vojsku. Zapretio je, tako je. Da ih uništimo. Jer ne samo Rusi, nego i Nemci i Evropska unija i još neki sumnjaju da je ovaj ekstremni islamski pokret sada krenuo na veliki međunarodni plan, znači, od Aljaske pa sve do Južnoafričke unije, do Južnoafričke republike. Znači, sasvim je moguće razmišljati i u ovom smislu. Kako? Da
se radi o zaverama određenim i da su te četiri crkve, to je skoro nemoguće da odjednom da budu zapaljene. Dobro, ajde sad ovako, čovjek ste od iskustva. Rekli ste globalan udar, ali da bi se to nešto izvelo, tu je potrebna ogromna vojska u tom smislu. Krstimo je kako god hoćete. Pa vidite. Ali kako je moguće da to svet danas nije mogao da primeti, pa evo i ti Rusi, da li je moguće da sve to prošlo mimo njih, da su oni iznenađeni na neki način? Svet je potpao pod jednu iluziju takozvanih ljudskih prava koja su utopija u onom smislu u kome ih propovedaju mnogi profesori. I to su iskoristili ekstremisti. I organizovali se kao nekada što je Kominterna imala tajne ćelije po celom svetu, tako i sada islamski ekstremisti, oni se organizuju po celom svetu i oni od detinjstva vaspitavaju mlade ljude da veruju u besmrtnost, u Allaha i u smrt, ako daju za islam da će večito živjeti. Molim vas, samo jedna Holandija koja ima 9 miliona stanovnika, ona ima 1000 džamija. 1000 džamija do ovoga sadašnjeg talasa koji dolazi. A i taj talas je problematičan. Vidite, on je isto problematičan. Ko su ti ljudi? Nisu to samo, razumije se, tu ima ugroženih ljudi koji su zamisla bili ugroženi, deca, žena i tako dalje. Ali on je prošaran. Ti talasi su prošarani mladim, sposobnim, obučenim ljudima koji su kadar za budućnost. Oni idu i na duge staze. Neguju od detinjstva ekstremizam kod mladih ljudi koji onda veruju u taj fetiš besmrtnosti Allaha. 49. Jeste. Znate to? Kaže, tamo ćete čekati sad negde 40, negde 50. Znači, mi, iako je sve tehnološki napredovo fantastično, ali vidimo stalno nove u svemu, i medicini, i u svemu, i tako dalje, istovremeno vidite kako raste taj fanatizam. Jeste, ali znači stavljeni? Evo ga, evo ga, ovaj naš slučaj, ili tako? Koji? Pa ja. A ovo? Pa da, pa to je fanatizam isto. Ovo u Borši tamo. Da, da, jasno, jasno, ne moram da pokazam. Vrlo složen slučaj. Radi veliki broj ljudi na tome. Vrlo složen slučaj. To je interesantno kako... Tu se pominju sekte neke. Pazite, da, sekte. A sekte su po svetu neverovatno raširene. Pazite, to su tajne organizacije. Kako se crkva bori protiv toga? Da li je to crkvin resor da se suprotstavi i na koji način? Nažalost, crkve, na primjer, to je i pravoslavna crkva, ona se bori sama sa sobom jer je ona bila podeljena, pa je morao patrijarh da ih miri i tako dalje. Nema ona snage sada da se bori sa sektama. Pazite, sekte su nešto što je finansirano, sekte su jedna vrsta biznisa. To je jedna vrsta biznisa. Istovremeno zavere. I onda, kod tih sekti, a oni ih ima kod nas koliko hoćete, ima puno kod nas, a u Americi da ne govorimo. Ima ih i u Rusiji, ima ih svuda u svetu. Vidite kako se to regrutuju mladi ljudi. Znači, mi imamo te telefone, mobilne, komunikacija je ostvarena. Mi mislimo da će ti moderna tehnologija i elektronika da unapredi pamet ljudi. Razume se da je ona unapredila pamet i komunikaciju i saradnju ljudi. Ali istovremeno dala je šansa i lošim ljudima da se povežu. Istovremeno dala šansu i onim takvim ljudima da kontrolišu ljude gde god da se nađu. Ja evo sad u ovom trenutku neko ima moj broj, on zna tačno gde sam, GPS radi bez greške i u milimetar ako mogu da lociraju i da kažu... Pa sada može dron da nam uđe ovde u naš studio. Nećemo da damo. I da izađe. Ne može, ne bi taj preživao ovde kod nas. Znam baške to. Dron, ja. Pustite dron. Vi ste pisac, i to sa velikim P, i I, i S, i C, i nekad je pisac, lisac, ali pisac koji je... Lisac.
Pa jeste to, ja kao komplimente uzmite to. Da, dobro. Ozbiljno vam kažem. Treba u tom svetu postati pa opstati. I široka je ta lepeza vaših interesovanja. Jeste. Ali od Tesle do nekih priča o pljevljima, o Crnoj Gori, različite su te neke teme. Šta se sada krčka u toj kuhinji gospodina Miloja Popovića Kavaja? Šta radite sad? Šta pišete? Pa evo sad će da, trebalo bi Dan Grafike da izda ovu knjigu. Znam, zato pitam, eto to. 200 priča, autentičnih, kao što je ova priča u Danasu, jel, izašla o Muhamedu Aliju. To je iz knjige. Ta knjiga me zanima. Ta knjiga imaće 400-500 strana. Ajde. Jeste. Biće 200 autentičnih priča koje sam ja ne po hronološkom redu izdiktirao ili napisao, nego po poenti. Svaka priča je jedan mali roman za sebe, jedan događaj, jedna ličnost. Svaka je skoro ilustrovana i fotografijom. Svaka mora imati poruku, a po mogućnosti i mora imati neku satiru, duhovitost i nešto za razmišljanje. Jer sve ono što se suviše ozbiljno piše i što neko pretenduje da će sada da nauči narod i svet nekoj mudrosti, mnogo se vara. Jer je stari Latini rekli, kaže, mudrosti nije ništa mrskije od preteranog oštrumlja. I zato sam ja napisao tako jednostavne priče kao što je ova priča o Muhamedu Aliju i to je danas objavio jer i Dan Graf koji izdaje danas, on će izdati verovatno. Jel hoće to knjigu? E, dobro, napravili smo. Velika knjiga. Na evo. Kad ste posljednji put bili u Sava centru? Pre 15-ak dana, bio je dan, pre mjesec dana. Je vam žao? Kada vidite kako danas izgleda Sava centar? Pa zašto? Pa vidi, ja mislim da se malo preteruje tu, pašte. Pa ne može da izgleda neko od 40 godina, molim vas, kao da ima 4 godine. Gledali smo slike Njurke. Niti neko od 80 kao da ima 40. On funkcioniše. Razume se da ga treba malo popraviti, srediti. Umiti i tako dalje. Pa to, da blista kao neko. Ne, ne. Kad ste vi bili, da kažemo našim gledalcima koji nazivaju prvi direktor Sava centra, 8 godina, i tada je taj Sava centar blistao. Ja sam ga stavio na kolosek. Sjajem, zato vas pitam, je li vam sada žao kada ne blista, kada su ta stakla prljava, kada je malo oronuo? Mi imamo jedno društvo koje je na moju inicijativu osnovano, veterana Sava centra. I tu su svi oni koji su radili nas 120. Mi se nalazimo jednom u 3 mjeseca. Tamo? Jeste. I uvek dolazi direktor, postojeći direktor. Mi raspravljamo kao neki ljudi koji nisu bili akcionari, nisu bili vlasnici, ali mi smo uložili veliki rad tu. Rad, duh, ljubav. Jeste. I nije tačno da je Sava centar pao, nego vreme je učinilo da se pojavljuju novi projekti, novi zahvati, Beograd na vodi, a i Sava centar će oživjeti kada Beograd postane ponovo kongresni grad. Prvo zdanje na vodi. E, dobro, hvala vama puno. Ja se samo plašim da ćete sljedeći sastanak da imate u Areni, a ne u Sava centru. Šalim se, naravno, neka mi bude oprošteno, ali nadam se da će... To je naš čovjek koji vodi. I ovo je apel da se to što prenaš... Arenu vodi Đorđe Milutinović. Tako je, Đole. Koji je bio u Loli Ribaru gdje sam ja bio predsjednik i u Sava centru. Sve je to nekako poznato. Znači, mi imamo šta u Beogradu da pokažemo svetu. Samo nam treba jedna veća doza pameti, mudrosti i skromnosti. Hvala vam puno na današnjoj priči. Hvala vama, bila mi je čast. I meni. Vesti. Pa onda jedna potpuno drugačija priča. Znate kako kaže Monty Pythonovci? And now something completely different, ali nešto posle vesti.